veliki brat želi da zna koja dva ukućanina nominuješ. Reci ime prvog ukućanina koga nominuješ i navedi razloge za svoju nominaciju. Prvi ukućanin je Vladimir, nisam s njim u dobrim odnosima, iritira me njegovo prisustvo ovdje. Reci ime drugog ukućanina koga nominuješ i navedi razloge za svoju nominaciju. Manuel, isti su razlozi. Prvi ukućanin koga ne ominujem je Enis. Mislila sam da nikad neće doći do ovoga, ali zbog neke veoma loše komunikacije, zbog nekih prijetnje koje se desilo s njegove strane i zbog, znači, veoma nekorektnog odnosa, iako se ja maksimalno trudim da prema njemu budem okej, jer ja protiv njega nemam ništa, on protiv mene izgleda da ima. Malo me u posljednje vrijeme iritira, tako da nominujem njega. Druga osoba koja me ne malo, nego mnogo više iritira, to je Radiša. Osoba koja ima maksimalno nekorektno ponašanje prema meni, često izbalansira na neki njegov seljački način, što bih ja rekla, ali sve mi to vrati i upakuje na još grublje i lošiji, tako da zbog mnogih stvari koje se desile, zbog mnogih uvreda, nominujem Enisa i Radišu. Reci ime prvog ukućanina koga nominuješ i navedi razloge za svoju nominaciju. Prvog ukućanina koga nominujem, to je Dragica, iz razloga zato što ima baš česte promjene raspoloženja i onako čini mi se kao da, ne znam, počinje polako da puca, čas je raspoložena, čas je ono baš negativna, tako da nominujem nju. A drugi ukućanin koga nominujem je Karlo, iz razloga jer mi se način na koji se on šali ne sviđa uopšte. Prvi ukućanin koga nominujem je Karlo, to je razlog, znači očigledan, ja i on se ne slažemo, razočarao me u par situacija tu, zato što me optužio da sam ja njega izbacio iz kuće i eto tako ima još hiljadu situacija gdje mi je dokazao da me negotivi, ja pred njega nemam ništa, ali trenutno od ovih ukućana realno najviše me on nervira, tako da to je on. A ime drugog ukućanina je Dragica, iz razloga što je izuzetno dvolična, što u jednom momentu može da kaže sve najbolje o tebi, pa poslije ide iza leđa i ogovara i tako neke stvari. Ne mogu da kažem da ona stvarno prema meni nije bila okej, također ja prema njoj, ali zbog nekih stvari što je kasnije uradila i nekih izjava što je davala vezano za mene, ipak bi ona bila drugi ukućanin. Sljedeće nominuje Danica. Prvi ukućanin koga nominujem je Đorđe, iz razloga što mi nekako kao osoba najmanje odgovara. Eto, drugi ukućanin je Radiša, zato što mislim da se on malo tako folira. Folira se i suviše. I da je namaz za mnogo i da nije tako naivan kao što izgleda. Prvi nek bude Arso DJ, zato što razlog jedan, mislim, što je me zasmetalo kad je Tanja ušla u kuću. Djevojka se nije ni pojavila, on je bacio prema njoj neku flašu otvorene vode, to mi je onako bilo baš bez veze, mislim, pokazuje tu neku slabost u tom momentu, nije pokazao pravo lice. Eto, zbog toga mi se malo pao u očima. A eto, drugo, nek bude neka žena, čisto zbog džendera. Eto, nek bude Danca, ja sam nekad tako davno jednom nominovao, nek bude i sad tako. Ona je šta ja znam. Malo mi je neprimjetna, tako a i polijena je za jednu ženu u kući. Eto, to ne budu ti neki razlozi, te osobe, šta drugo, nemam pojma. Dobro, moram da kažem da nikad lakši posao. I ovako su za mene u kući, nisu 11, nego 9 ukućana. Tako da, prva osoba koju nominujem, Karlo. Ako bi pričao razloge, treba da pričam ovdje 2 sata. Reću to u 2 reči, veliko zlo od čoveka. Dovoljno. Evo, druga osoba koju nominujem je Dragica. Nju nominujem zato što ona nije dvolična, stvarno. Ona je 1355 olična. To je najveći razlog zbog kojeg je nominujem, a i ovako non stop ne mogu da slušam tu jedne te iste dosadne priče od nje. Non stop plače, non stop nešto govara. Rekao sam i više. To jest, ništa nisam rekao, ali dovoljno je. Mnogo je razloga, isto, kao i za prvo. Trebalo bi da pričam ovdje 2 sata. Pa od muških ja bi nominovao Karlo. Jer vuk dlaku meni, ali čud nikada. I zato
kao on mi je naj... u kući nedostani. Tako da, Karla. Reci ime drugog ukućanina koga nominuješ i navedi razloge za svoju nominaciju. Pa Dragicu bi nomenu. Draganu. Uvijek plače ovoj sinoć i uče kad smo dežurali isto u kolima. Nekako daje neku nepozitivnu energiju svim ukućinima. Poče od mene i svakog gledam. Tako da te dva ukućina bi nominovao. Radiša Veliki Brat te podsjeća da su nominacije tajne i da je svaki razgovor o njima van iz povedonice najstrože zabranjen. Jasno mi je, to nema da. Sada možeš da napustiš iz povedonicu. Hvala Veliki Brate. Veliki Brat želi da zna koja dva ukućanina nominuješ ove nedelje. Reci ime prvog ukućanina koga nominuješ i navedi razloge za svoju nominaciju. Pa ovako, prvog ukućanina koga nominujem je Mirjana, zato što Mirjana, eto, nismo se dovoljno upoznale, počela je nešto me provocira, hvatam to kao provokaciju s njene strane, tako da eto. Navedi ime drugog ukućanina koga nominuješ i reci razloge za svoju nominaciju. Evo, neka to bude Radaš. Razlog je generacijski jaz, dobro, on je to i to prihvaćenje ovdje, sve super na moje strane, ali eto on, što zaista, eto, glup razlog. Sad ne bude sad izgleda to nešto kao, ne znam, to hrkanje noću, ne mogu da spavam i to je to. Sada nominuje Kristina. Prvi ukućanin kojeg nominujem je Mirjana, zbog to što ne mi prija koga je u moja blizina. Nova ukućanka je, ja nemam prihvatano tako kako što ga imam drugite prihvatano i jednostavno pajam na nekoj nizini provokaciji, što mislim da sama ja sam se ponižila poradi neja i to. Drugu ukućanin koji ga nominiram, eto, neka bude Danica. Jednostavno su site drugi sum od početak, znači od koga sam ja blizana, oni se tuka, su site su bliska, eto, ona svega je nova, znači ja ne ja poznam toliko dobro i poradi to. Ne znam što misli za mene, nemam nekoja kakva kuzne komunikacija su, ne je onako. Ovako, prvog ukućana kojeg nominujem je Dragica. Znači, razlog za moje nominacije su ti što, znači, Dragica unosi jednostavnu negativnu atmosferu u kuću. Drugog ukućana kojeg nominujem je Karlo Zagorac. Jednostavno, on mi je onako malo čudan je lik, iako ima dosta i pozitivni stvari. Međutim, ne sviđam se to kod njeg što je malo egzibicionista je lik. Sada možeš da napustiš iz povedonicu. Lažno nominovani za izbacivanje su Karlo i Dragica sa po 5 glasova. Radiša je imao 3 nominacije, a Mirjana, Vladimir i Danica imali su po 2 nominacije. Đorđe, Manuel i Enis imaju po 1 glas, dok Jovanu i Kristinu niko od ukućana nije nominovao.